Jesi u fokusu? U fokusu si. Pozdrav ljudi, danas ćemo igrati Doodly Divo 2. Opet ću govoriti. Ajde, budi u fokusu. Nije fokus. Sad je fokus. Znači, uzet ćemo ta, jedno ta. I dobit ćemo ta. Fokus. Dobro, znači, sad ćemo Light and Chaos, Harder of Darkness, nope, Scene and Toy, mučak. Znam da mogu nešto ovdje. Tebe! I dobijemo nešto i opet nisi u fokusu. Opet ćemo da ga spojimo vatru i zemlju. Fokus! Za početak sati u air. Dobijemo stone. A dobili bismo ga i sa vodom, ali trebamo. Ne, dobili bismo to da lakše. Dobro, da spojim. Možda da ti stavim tu. Sad je bolji fokus. Fokus. Knjiga, fokus. Odade je li nešto? To! Ajde, makni se tamo. Igrao sam ovo i znam da dobro, tako da... Baba u fokusnim kunićima. Tebe ću namjerno zapalim, dobijam voža. Sok! Če mi kupiš li sokić? Opet lava. Ali onda zovem tato, mu kažem da ne kupuje. No dobro. Ja zaboravio da snimam. I dobijemo demona. I opet nismo u fokusu. Znači... Beast and fire. Jugosno. Opet vulkan. Da, ima nešto, znam da ima. Samo kako li se to... Tako se pravi, je. Imam da imam 11 grupa. Apple! Siček! Apple! Svi da ulazi. Skakam. Ok, za mi treba pomoći. Dajte od 100! Uzet ćemo to, pa nema. I to, uspio sam... Šta? Šta sam dobio? Odim telefon. Stavi se... Bolje. Da sam ja
to dobijem. To ubica! Ajde gledamo telefon i da igram, ne, pa ne može, to je teže. Što s tim ubicom da radim? Ne znam ni šta je ovo. Infeo. 10, 9, 8, 7, ubrzo ću ja dobijem novu pomoć. I sad ja imam infeo i onda ga spojim s vodom. Možda dobijem onaj dželo. Teško. Onako da je zajebao. A daj nešto, pa moram da mu uspem. I ovo je. E sad ovdje nešto. Možda spojim tebe i tebe, ili tebe i tebe i moje kolance. Daj nešto! Čtulu, mislim čtulua. Čtuhulu, čtuhu. O Bože, kako čudno je. Čtuhu, kako džila. Čekaj, ti mora prvo da ideš na nabavku. Ideš u nabavku. Stvari. Evil kid, ubija ovce. Ne. Izađem iz fokusa. Sve je mutno. Bolje. Ja opet demon. Is meni nešto rekao? Dobro, šta? Hanuki! Ješ na YouTube? Nećemo ga. No pogledaj me! Hanuki! Pogledaj Hanuki, pogledaj. Ja sam gladan, Viktor, ti hoćeš da se ja slikam. A ja ne znam gdje mi je glava od gladi. Mnogo sam gladan, mnogo, Viktor. Glava ne znam gdje mi je. Češna šata, sad ću da donesi. Sad ću samo da ne zastrpiš 10 minuta. Ovo je bio Hanuki. A neće mi uđi u fokus. Ja će. Ne! Uspio sam! Ne znam ni ja šta. Budala. Neću više infeo. Ti sol, infeo, dobijem. Pa neću tebe, imam te već kod te stvori. Ko te napravi budalo jedna? Ko li te napravi? Bolje. Aj ti uzme to i human i ne man, woman, corpse i ništa. Kako se dobija greed? Kako dobijem to? Gdje je golna?
U tome, Eci! Čtulu! Za tebe tu, pa nema! Što bi ovo trebalo bude? Soul! Dobio sam ovdje novu stvari. Bio telefon, to. Ne mogu ti da dođem sad. A za koliko se vraćaš? Pa idem čas da ti kupim da jedeš i da ti... I dosta mi se dobro i divla, idem.